normalan život, jeli? Yes. Jel se plašeš zbog eliminacije? Zar nisam ja bila eliminisana juče? Ne, nisi. Ti si bila, misliš, prekjuče. Prekjuče. Ne, bila si na glasanju. Znači, onaj sad ko od tebe, Kamenka i tate, koji nije sad tu, ima najviše glasova ispada. I mama isto nije tu, koja je osvojila imunitet. To trebalo da mi ja. No ona, ima imunitet sad i za ovu rundu. Za sljedeću, ako pobedi, onda će opet imati. Aha. Dobro. Za sada morat ćemo da čekamo mamu i tatu. Pa, Kamenko, da li se ti plašiš zbog eliminacije? Ne, lagano. Možda malo. Da, malo. Dobro. Ko dolazi i to nije naš. I došla je mama. Dobro, kad završimo eliminaciju, reći ću vam za koga je mama glasala. Izvidite, štuca. Dobra, I vratila nam se. neću piti. Zašto? Ne mislim. Što si uzela? Dobro, ne možemo. Čažaca, parvetke, haljene, majice, točke, šorce. I nisi mogla kupiti. Dobro, ne možemo tato da čekamo. Dobro, ne možemo više da tatu da čekamo. Vrijeme je za eliminaciju. Dobro. Kamenko, Jano i tata, koji nije tu. Ne možemo više da ga čekamo. Vas troje ste izgubili posljednji put, a mama je pobedila. Ako tata sad dođe, neće ispasti iz challenge-a, tako da. Dobro. Imamo 7 glasova danas. Prvi ko se spasio sa 0 glasova je tata. Bacio. Kako onda da klajmuju svoj reward. Dobro, sad su ostali još Jana i Kamenko. Neko od vas dvoje će da ispadne. A taj neko je Kamenko sa 6 glasova. Jana je imala samo 1 glas. Ko je taj jedan Bozna? Nema blage veze. Ali budi zahvalna, spasila si se. Inače, neki YouTuber je rekao da navija za tebe. Ja. I da misle da ćeš ti pobediti. Baš mi je drago i ja mislim da ću ja pobediti. Dobro. Sada hvataj. Hvataj. A, dobro je. Kamenko, da li imaš posljednje reči? Da. Ne znam kako ću uspio da budem prvi eliminisan. Ali nadam se da je bilo super boriti se za tu šolju. I pamtit ću za ovo što sam bio sa tatom Goranom, Janom i mamom. Majom. Inače, ja bih da se zahvalim za sve što ste me, za sve vas koji ste me volili. Koji ste me volili celih 9 čitavih godina. Mnogo mi je žao što sam vas razočarao u prvom challenge-u. Ispao sam drugi. Ali nema veze. Dobro, jesi spreman da ideš? Da.
Dobro. Dobro. Dobro, tata Goran je rekao da će doći još malo. Tako da, i Ana je otišla gore, pa ćemo joj reći kad tata dođe da siđe dole. I da vidimo ko će pobediti drugu rundu. Da li će to biti mama, Jana ili tata, koji nema šanse da pobedi, on samo leži. Tako da, sačekat ćemo tatu. Pa kad dođe, onda ćemo uključiti kameru opet. Dobro, sad kad ste svo troje tu, vreme je... Šta? Vreme je za challenge. 10 minuta. Dobro sam. Challenge je snimati i sipati vodu tad. Da. I challenge je kad te mama napada, a ti ćutiš. Dobro. Dajemo vreme 10 minuta da nacrtate nešto. Pored ovih notes napišite svoje ime i prezime. Evo ja sam prosto. I onda da nacrtate. A tema vam je priroda. Crtamo prirodu. Dobro, onda ne moraš da dobiješ imunitet. Izabrao si veoma loš tajming. To znaš Loš što? ti je tajming za crtanje. Ova jede, ona kuva, a ja sad to pustim. Sve sam najviše to radim. I onako ćete raditi Znači, meni je najteže. Dobro, vas troje ćete raditi challenge. Bolje da... Dobro, izgleda neće da rade challenge. Dobro, možete svo troje da budete na glasanju ako to želite. Ti ćeš za Uskrs biti kod... Pa šta? Onda ću vam ja oceniti od 1 do 10. Šta da radim? Što mi niste rekli ranije? Nismo znali je. Dobro. Pa kad se dogovarate... Nismo se dogovarali ništa. Kad se dogovarate 2 dana pre... Nisam mi samo nam je Vilja javila, danas mi je javila. Šta da radim? Će Feđa da me pita da li ja mogu... Čekaj. Do 5. maja... 30. aprila. Dobro. Vaše vreme počinje sad. Što su oni rekli da će danas odlučili da će da ide. Pa dobro, ali bukvalno stojiš ovdje na polici kao što ti je baš glupo. Pa jeste, to nema veze sa tim. Vreme je počelo. Glupo dolazi inače. Ja rekao glupo. Da, treba si glupo. Ne, nisam rekao glupo, nisam rekao glupo. Ako neće niko da crta, onda ćete svi biti na glasanju. Ovako, ovako. Da sam ja rekao da je glupo, nisam ja rekao da je glupo. Vreme ističe. To je to, sad će svi biti na glasanju. Sam rekao kako ima veze. Sad će svi da budu na glasanju. Niko ne crta. Bojne, ajde reci šta hoćeš. Pa vaš je challenge da nacrtate prirodu. Ne veri, Bojne, niko te ne ferma, ma reći da nađeš neku baba emu. Tetemu, da nađeš. Ona hoće sve da se igra. Tetemu. Ajde, ucrtam prirodu. Da, kod ovih novaca da napišeš svoje ime i prezime. Gdje da napišem? Ovdje ime i prezime. Vas dve i... Izvijete, mislila sam vas dve isto. Dobro, šta? Vaša tema je da nacrtate prirodu.
Vojna, izabrao si mnogo loš tajming. Ja hoću da jedem. Dobro, onda će tata jedini uraditi i dobiti imunitet. Kako je nekad u životu patio, ljubavno i uživao ljubavno neku tvoju pesmu. Ali pusti me druže... Tako da je onako očigledno ko će da pobedi. Da. Ja. Ne razumem zašto mi se stalno prekida. Ajde da pojedeš i da ideš na čao. Ali obećali ste mi... Šta smo običali? Na raspustu i onda sam napravio tu peru, nije baš nešto... Ajde i ti okupaj se da bi se Mislim da okladio. su ipak oni kao paketaranžman... Ma šta sad nije fair? Šta već nije fair? Prvo nećeš da radiš challenge, sad hoćeš da ja idem na kupanje i onda da propustimo ceo dan. I mislim da je i bolje što je tako. Ići ću na kupanje, ali samo kad se završi challenge. Ja se sjećam, ona je 80-ih onako bilo kao, tačno ono si imao takvu friku smulju, kako si izgledao na određeni način, slušao određenu muziku i šta ja znam. Pa to je bilo još od one ekipe u Dragstoru, to ljudi ne pamte kad su otvorili Dragstor. To je bilo kada se otvorio Carnegie Hall u noćnom životu Beograda. Pošto je radio dugo, onda tu ljudi dolaze da popiju pivo ili šta je znam, ali ne znam. Dobro. Nije još vreme isteklo, ali... Popović Goran. Tako da je bilo i tih, Lepo, nije loše. se neko previše odvalio ili... Ali cveće... A, okej. Druga pesma je on... Ovo su planine, vidim, dobro. A to je znam čoveka... Za ovo ti dajem... Od ovih mlađih, tako dalje. Meni je ona onako vrlo bitna... 3 na 4 mi daj, molim. Je pevao o tim stvarima direktno. Znači, Kažem Vojno da mi da 3 na 4. Nema veze. Opet mi dobili fizičko 3 na 4. Ne. Nema veze, ovo sam ti ocenio 9 od 10. Ne. Izgleda da je tata dobio imunitet. Dobio je 3 iz krosa i onda su imali popravni i onda je istrčao 21 sekundu brže i onda dao 3 na 4. I šta da ti kažem iz tog vremena... Dobro, izgleda su mama i Jana na glasanju. Ovi Dragsoni nisu više tu. Pesma je ono bila prijateljska, ali kao... Ako hoćete da eliminišete mamu, stavite pod A. Stavite samo A, izvinite. A ako hoćete da eliminišete Janu, stavite B. Ima challenge za tebe. Koji? Šta je klima? Ojej. Klima je prosječno stanje iznad neke oblasti. Atmosfere. Ja sam u geografiju pročitao oblasti. Prosječno stanje atmosfere. Iznad čega? Kako se meri? Obično. Obično. Obično se meri na koliko? Meri se od... U kom vremenskom periodu? U kom vremenskom periodu? Meri se od... Prosječno. Temperatura, klima. Neko znaš. Meri se tako što... Ma moraš da mi kažeš brojku, bre. Šta tako što? Ne tako što, nego od 10, najmanje 10 godina. Evo, studirao je Jugoslavensku i Dobro, i ako hoćete da eliminišete mamu, stavite A, a ako hoćete Janu, stavite B. Napravit ću i zajednicu, tada će u epizodi 3 da glasa. Tata će u epizodi 3 da glasa. I da, obećao sam vam da ću reći za koga je mama glasala na kraju. Na kraju je mama glasala za Kamenka. A Kamenko je ispao, nažalost, prvi. A sad će neko od mame i Jane, koje su se u prvoj epizodi najbolje, koje su u prvoj epizodi pile najbolje.
stvari prevedene. Tako da, da. Ali, Ko zna? da vidim da li Ko će da pobedi u finalu? Ko će da uđe u finale? Ko će da pobedi? Saznajte to u sljedećoj epizodi Borba za Šolju.